Ekipa odbojkaškog kluba Jedinstvo iz Stare Pazove u predstojećoj sezoni biće prepoznatljiva po novim plavim dresovima, a nadamo se i po starom entuzijazmu i želji za pobedom. Budućnost je tek pred mladim odbojkašicama koje su u tim godinama izuzetno motivisane da svojim učinkom i opravdaju to što nose grb Jedinstva, jednog od najuspešnijih klubova u Srbiji. Ja smo mlada ekipa, nemamo puno iskustva, ali mi ćemo tokom sezone činiti sve što je do nas. Borit ćemo se, bit ćemo istrajni, negde mislim da većinski možemo dosta da uradimo ove sezone svojim radom i upornošću. Ja kao, mogu slobodno da kažem, dete Jedinstva koje sam tu godinama i negde rodom sam iz Nove Pazove, tako da sam ceo svoj život imala negde ispred sebe ekipu Jedinstva i sigurno da sam uvek maštala da igram ovde. Pogotovo sada kada sam kapiten ekipe, mislim da je to negde najveća čast koju mogu da imam. Svi znamo kakav je to klub, kako se radi, kakvi su treninzi i uslovi, sigurno i najbolji u Srbiji, tako da jedna velika čast i privilegija sigurno biti deo prvo te ekipe i deo tog kluba. I eto, jako sam srećna zbog toga. Sigurna sam da uz veliki rad sa trenerima da će sigurno sve to doći na svoje. Mislim da imamo jako dobru šansu da se pokažemo i da svima pokažemo da vredimo. Pred celokupnim klubom su veliki izazovi, međutim Jedinstvo od samog početka neguje mlade talente. Generacija koja je izašla iz kluba i nastavila inostrane karijere, koja je osvojila triple krunu u prošloj sezoni, svakako jeste ogromna inspiracija igračicama koje tek pronalaze svoj put. Ono što je odlika Jedinstva jeste da radi sa mladim igračima, da profiliše i razvija mlade igrače koji će kasnije nastaviti svoje karijere u, nadamo se, dobrim, jakim klubima u inostranstvu i jednostavno to je nešto na čemu Jedinstvo radi. Može da se čuje stvarno i širom Srbije da Jedinstvo ima sistem i da se u Jedinstvu stvarno zna ko šta radi. Sve ovo ostalo i danas ovo prezentovanje novih dresova za novu sezonu je samo eto jedan vid da pokažemo da u klubu imamo fantastičan i staf i ljude koji rade oko kluba. Navikli smo navijače uglavnom samo na pobede, ali treba da budu strpljivi. Mislimo da je pred ovom generacijom stvarno jedna perspektivna budućnost i verujem da će ona to dokazati. Kao što si i sama rekla, nose dres Jedinstva, što danas nije mala stvar. Prvu utakmicu u novim dresovima Jedinstva će odigrati na svom terenu u subotu 5. oktobra protiv dobro poznatog Srema iz Sremske Mitrovice. Navijači s nestrpljenjem iščekuju to prvo kolo Superlige Srbije, a igračice da pobedom uplove u nove izazove.